Gospodin Simiću, eto opet prilika da se družite sa pirotskom publikom, da tako kažemo, onom čitalačkom. Danas ste imali, da kažemo, interesantan susret. Pretpostavljam da je tu bilo mnogo dece u tehničkoj školi. Ajde, čujemo vaše utiske. Kako ste se proveli danas? Znate šta, pre svega hvala vam što ste došli, bilo nekih stotinak mladih ljudi, zadovoljan sam i nisam zadovoljan, očekivao sam bolju interakciju. S druge strane, bilo je puno mladih ljudi, video sam dosta zanimljivih i komentara i stvari, očekivao sam malo, iskreno, malo veću otvorenost tih mladih ljudi, trajalo nekih sat i 30 minuta, bilo je stand-upa i otvorenih priča i ispovednih priča, tako da nešto sam čitao i generalno, sudeći po onome kad su odlazili, mislim da će im to veče, odnosno taj dan ostati u dubokom sećanju. Večeras imamo književno veče, prilika da negde predstavite ponovo sebe, sada sa više dela iza vas, kao jednog stvaraoca. Kako biste predstavili sebe nekome ko nikada nije pročitao ništa vaše, nijedno vaše delo? To ste jako lepo definisali, prvi put da čujem tako nešto, kažete predstaviti sebe, jer uvek ljudi kažu predstaviti knjigu, mislim, knjiga je samo proizvod, odnosno sredstvo, radi se o tome da zaista u bukvalnom smislu čovjek predstavi sebe, jer ličnost pesnika je u stvari poezija sama po sebi. I ja jako volim taj poetski jezik koji ljudi treba da razumeju. Tako da onaj kome nije čitao, mislim, ja pokušavam da budem negacija ovom vremenu u kome živimo. Znači, da budem jedna spontana, neposredna, iskrena, životna priča. Znači, sušta suprotnost onome što u stvari savremeni sve, depresiva, anksiozan, zatvoren u svoje okvire. Znači, da pokušam da probijem tu barijeru. Recimo, Pirot, za razliku od drugih gradova gde sam išao, ipak ovde vlada ta prisnost, ta međuljudska komunikacija, nekako je prisnije. Što tiče mog dela, ljudi koji to prate svakodnevno znaju, znači to je socijalno angažovana proza, ljubavne priče, eseji, jedna otvorena priča, životna priča. Ja moj teatar nazivam teatar iskrenosti, jer je to jedna otvorena priča, svako može da pita šta hoće, šta ga zanima. I to stvarno, svaki nastup postaje priča za sebe, poezija za sebe. I to, recimo, meni dolaze ljudi, pošto nekoliko puta imam godišnji u Beogradu, Novom Sadu, dolaze isti ljudi, manje više, i onda uvek dolaze da čuju nešto novo. Jer ja ne znam šta će da pitaju, tako da to daje mogućnost jedne totalne improvizacije. Da li ste zadovoljni povratnom reakcijom vaših čitalaca i onih koji dođu da proprate vaše književno veče? I da li u toj negde povratnoj reakciji pronalazite inspiraciju za vaše dalje stvaranje? Pa nalazim, iskreno ja nisam ni očekivao tako dobre reakcije, mislim, to je stvarno krenulo, jer čovek kad ulazi u nešto, on prosto zadovoljen sa malim, ja sam takav čovek, znači ne očekujem ništa, dajem svoj maksimum, sve što dobijem shvatim ko nagradu. Tako da, generalno, reakcije su sjajne, ali volio bi da dolaze više ljudi. Žao mi je što nije to bolje medijski propraćeno reklamno, jer vidim da neki događaji koji su neuporedivo dosadniji, neuporedivo zatvoreniji, imaju veću posvećenost jer imaju medijsku pokrivenost, dok ja, osim na Facebooku, apsolutno nigde nemam. Evo sad, drago mi je što je ovde u vašem gradu došlo ljudi to da snime. Tako da, zadovoljan sam, ali očekujem više, pre svega da ljudi saznaju, a kad neko već dođe, onda se podrazumeva da se stvori ta energetska emotivna razmjena. Dobro, hvala i puno uspeha večera. Hvala vama što ste došli.